Bogdane, dobro večer. Teško, dobro večer. Pa teško, znali smo kad smo krenuli utakmicu da će biti teška i fizička i psihička utakmica. Gotovo čitava partija večeras bila koš za koš, pa se mi malo odlepimo na 10, pa nas oni vrate. Ali mislim, dobro, ovo smo dugovali za onaj poraz koji nismo smeli da opustimo sebi u Surdulici, evo, posvetio pobedu našem. Rekao bih da i to bio pritisak na vas, taj poraz tamo, pa da se odavde izvučete. Pa ne mislim da je bio pritisak, ali mislim da smo hteli nekim način da pokažemo koliko vredimo. Dule! Koliko vredimo i koliko znamo i samo kažem, hteo bih u pobedu da posvetim našem igraču Džoniju koji se povedio, nadam se da će se vrati što pre. Vidi se da je nedostaje. Nedostaje, ali... Привет.